Poštovanje, našao sam zapis u kući. Molim vas, ako možete da mi kažete šta znači zapis od hođi. Osoba je našla zapis i pita šta je to zapis i šta uraditi sa zapisom. Zapis je jedna velika varka putem koje određene osobe prodaju maglu ljudima. Znači, u većini slučajeva kada razmotate zapis, značite da je to nešto naškrabano ili je to papir koji je iskopiran u stotinu primjeraka, samo zamotan i čovjeku prodat kao, znači, magla. Tako da zapisi su u islamu strogo zabranjeni i pisati, i naplaćivati, i plaćati, i nositi. Šta uraditi sa zapisom kojeg smo našli? Razmotati i zapaliti.